Kao što smo već navikli, nedelja večer rezervisana je za izbacivanje iz zadruge. Voditeljka Dušica Jakovljević svake nedelje ima više neko aktuelne gosta, večeras će goreti studio. Večeras će u studiju kod Dušice na iznenađenje mnogih fanova zadruge PET gosti biti ni manje ni više nego majka aktuelnog zadrugara Dejana Dragojevića, Biljana Dragojević. Biljana je spremna da ogoli dušu pred milionskim auditorijum i otkrije sve o sukubu sa sinom i bivšim snajkom Dalilom Dragojević. Dejanova majka će sada otkriti nove detalje porodične drame i izneti sve što misli o ljubavnoj drami Dejana, Dalila i Filipa Cara.